Nastavak priče o beogradskom vrelom asfaltu i žestokim momcima. Kriminal nekada, kriminal sada. Ugostit ćemo Kristina Golubovića. Kristina, dobro jutro, dobrodošli na zahtev naših gledaoca. Nastavljamo priču koju smo započeli prošle. Ljudima nikad nije dosta Kristijana. Ne postoji čovjek koji tako priča kao ti. Tvoja priča je bolja nego televizijske serije, filmovi, jer niko na taj način ne ume da opiše događaje, tvoje mladosti, tvoje prijatelje. Ali ti si i borac za istinu i često si stradao zbog istine. I da si malo manje govorio, manje bih stradao, drugačije bih izgledao tvoj život. Ali ti si u toj borbi za istinu spreman i da na pravi poligraf ideš i da ti se postave najprovokativnija pitanja na koje si ti spreman da odgovoriš. Pa da, ovako, ti si mi sastavio nekih 150 pitanja. To je ovako za početak. Za početak, to je, sačuvaj Bože, kakva su pitanja. Ja sam pristio, naravno, uz ogroman honorar. Jel ovo zaista, čak ima pitanja ovdje što... Čekaj, to su tebe i pitali i policajci, i tužio si, i nikad nisi odgovorio na ta pitanja. Pa znaš kako, neki ljudi su bili živi i mogo sam svojom izjavom ili pričom da im napravim problem. Međutim, vreme je učinilo da mnogi od aktera su, nažalost, pokojni ili, hvala Bogu, pokojni, pa... ne bi načinio nikome zlo ili ti cinkario ili otkrio. Ti si vodio računa, evo, videli smo ovde, bio je jedan od policajaca koji je rekao da Kristijan nikad ni za koga nije ništa rekao što bi ga kompromitovao ili što bi ga koštalo slobode. Pa ne možete to par hejtera što kažu... Iako o tebi šire priče. Ma koje šire priče? Pričaju pet mediokriteta degenerika koje sam... koji ne znam iz kog razloga im neko drma kave. Neke sam i od njih dobro, konog čabarka prebio, pa ima i razloga da pravi takve priče. Čovjek ne može drugačije, pa ajde. Kristijan, moram da vas prekinem. Samo jedno pitanje. Ja sad nisam razumela, pošto ste vi etiketiran kao kriminalac i shodno o vašoj istoriji i onome o čemu govorite, jel poželjno da se govori u tom svetlu da jeste, pa da se tu buđe priče i da se pravi zapravo i više stvari koje se i nisu desile da biste bili što veći kriminalac ili zapravo vama to uopšte ne treba, vi ste u fazonu ja sam običan čovek koji nema veze sa kriminalom i nemojte filovati priče jer nije mi više to zanimljivo. Možda jeste bio kad sam bio mlađi, ali danas to nije tako. To nisam razumela sada. Vi hoćete da budete kriminalac ili nećete? Ne, ja možda sam se pravio kriminalnim delom, ali nikad se nisam izjasnio kao kriminalac. Dobro, ali ti si to pričao kao filmske priče, kao... To je bila slika vremena, koje nije to bilo iz svog života. Pazite, jednostavno, ja nisam davao na sebe. I nikad u životu ne bi se moglo desiti da je bilo kakav autoritet došao meni da mi kaže u lice neku ružnu reč, da me plati batinama, da me ubije, da ga ubijem ili da se potučemo ili povredimo. Jednostavno, takav sam bio uvek i to je ostalo do dana današnjeg. Od detinjstva još kad si imao... Ja imam taj... kao u sebi neki bunt koji... Dobro, znači vi niste kriminalac koji je buntovnik. Pa, da kažemo, ja sam radio sve te kriminalne stvari i meni se lupala etiketa. Pa naravno, kad padnete za krivično delo oružana pljačka, pokušaj ubistva, kada dajete stan, konstantno dešavaju se neka, da kažem, ajde, mafijaška ubistva, pa vas pozovu. Ovaj i ovaj nije bio dobar s tobom, sinoć ubijenu sa čekuši. Gde si bio, pa dajete izjave, pa pišete izjave, pa vas stavljaju pod istragu za takva dela, pa izlazite zbog takve... E, vama to imponovalo ili ne? To želim da vas pitam. Jesi ti želeo da budeš mangup? Ma ne, pazite, mangup se rađa i šmeker, a kriminalac se... Čekaj, ti si najviše šmeker i mangup. Ba, buntovnik sa pečatom, ja sam to tako razumela. Znate kako, mene neki tok života tada naveo da ja budem, ajde, iz bunta, da izađem na ulicu, da počnem da se bunim i suprotstavljam tako autoritetima i onda je dolazilo do tih prvih
tuča, pa vamo tamo i onda smo bili po inostranstvu. Znao sam dobro da kažem, ajde da kradem, da... Onda sam kasnije imao neku harizmu gdje su se lepili momci za mene. Čekaj, si bio rođeni vođa s kojim se... Pa uvek sam i bio i u školi, i u znanju, i verbalno govornik veliki i tako dalje. Tako da su me pratili. Dobro, vi ste, dakle, krali, obijali, jeste nekad nekog ubili? Ne, i to kad uradite to, mislim, glupost je da priznate to. Ajde, čitaj nekoliko pitanja. Pa evo, na primjer, ti si mi pitao da li te Arkan tražio da nekog ubije zbog njega. Pa si pisao. Samo na poligrafu. Čekaj, samo na poligrafu se to odgovara. To je za Kićanovića. Da li ti Arkan tražio da raznešaš neki opikat u centru Beograda? Da li si se ikad drogirao bilo kakvom drogom? Da li si ti rekao bilo kome u svom životu da uzima ili preuzima drogu u crkvi? Da li je iko ubijen zbog tebe ili za tebe od zvučnih imena u Beogradu? Pa onda kaže, da li je tačno da si do sada potrošio na desetinu miliona maraka, dolara ili evra? Znači... Dobro, na to možda odgovoriš, pošto razmišljaš. Da, nekoliko pitanja ovde, zaista, kad budem odgovorio... Hoće to promeniti sliku o tebi? Pa naravno, zato što će i onaj milimetar sumnje u nekoga, u nešto vezano za mene, da zbaci sumnju. Mislim, ako veruju uopšte verodostojnosti tog poligrafa. Jesi išao na poligraf? Jesam, 4 puta. Jesi prošao poligraf? Pa 2 puta sam pao, 2 puta sam prošao. Dobro. Neko detaljnije objašnjenje. Ne, pokušali ste da vidite da li radi. Ne, znate kako. Ne, daj, vidite ovih da mašina radi. Pazite, 98% ne možete nikada prevariti poligraf. To su priče za malu decu. Kao steže anus, kašlje, guta samoglasnike, KGB fore. Ma to su laku karače koje izmišljaju. Dođu, evo ja sam gledao kod tebe u ovome. Dođe, se baviš prostitucijom? Ne, odgovor je laž. A ona kaže, e vi ste to namestili. Pa ne, ako ona ne želi da kaže da je prostitutka, ako ova ne kaže da je peder ili cinkaroš, pa ne može to da... Sad ste vi namestili da to bude da bi bilo wow. Pa to samo kreten može da pomisli tako. Znači, zato sam i pristao da 150 pitanja najdelikatnijih, najintrigantnijih vi meni postavite pred pravim poligrafom, policijskim, da su tu policijski eksperti koji ispituju ljude za najteža krivična dela, profajleri, i onda izvolite, brate, pitanja, pa da te ja pitam. A je li ta pitanja pisao, to ste u saradnji sa Marićem, da sam dobro razumela, dakle vi ste negdje napisali, a vi ste napravili koncept. Ne, on je isto postavio ta pitanja, ma on je ekspert da postavi pitanje da gađa u metu. Ja sam spreman, naravno, za veliku sumu novca. Evo ti, naprimjer, da li je istina Olegi i Arkanu nešto? Da li je istina da ti je Arkan poklonio 50.000 maraka pred odlazak u Grčku? Da li je istina da si raketni baca Zolju prodao inostranstvu krajem 90-ih za čak 6.000 nemačkih maraka? Čekaj, da li je istina, ima jedno pitanje, da ti je neka devojka dala 500.000... 200.000 maraka mi je dala devojka Saša Pešalj, ili Pešalj, ne mogu više ni da je se setim. Pešalj, Pešalj. 93. godine donela je u Staru Pazovu. Taj novac je bio u nekim transakcijama njenog oca sa nekim benzinima, sa nekim cigarama. Ona je rekla, hoćeš da me ženiš, ja kažem, kako da neću. Čekaj, ona je nudila tebi 200.000 za... Nije nudila, nego jednostavno rekla, ako hoćeš da sačekaš još nedelju dana, imamo 500, 500 i 500 za Švajcarce, dolare i marke. I ja kažem drugu, jednom pokojnom Novaković Golubu u Pazovi, tada sam se krio od onog Bekstva i suda, rekao, da li
brate, ova priča nekih 200.000 maraka. On kaže, ajde, ako je stvarno tačno, nek donese. To je, kaže, fantazija, čovječe, 93. godina, hiperinflacija. Najgore vreme. Ljudi nemaju leba da jedu. I sad ona tebi. Imaju 5 evra, 5 maraka platu primaju. I ona tebi nudi 200.000 miliju. Druže, kad je ona došla taksijem iz Beograda u Pazovu, ja u bekstvu, slomljene noge, i ona iz stresa, ovako sve, to su klaviri, tek Šumanova, ova je izašla, tek nove novčanice, broj za broj. I kad je iz stresa pokojni Golub ovako skočio, bio je sa mnom mastif i pokojni Golub. Kad je istresla pare na zemlju i reklo, evo, ja sam došao. Ja sam je vucaro pobjedjeni vamo, krili smo se malo tu po Republici Srpskoj i Bosni, sa tim novcem. Međutim, ja sam shvatio da je ona zavisna od droga. I ja sam rekao, ja s tobom ne mogu da budem nikako, niti da spavam, niti da se ljubim, jer ja s takvim osobama nemam nikakav prisni odnos. I ona plakala tu i sam joj nudio da vrati novac ocu. Međutim, ona je uzela samo 5.000 maraka. Od 200.000 samo? Od 200 i ostavila mi. E, tada je čuvena ona priča kad kažu Gagi Nikolić i Bata Trlaja, on je dao više za stan nego za prijateljstvo. Jer ja sam tada kupio stan u Ustaničkoj, pola sprata, Versači, Šolju, sve sam te pare uložio u taj stan jedan i poklonio ga mom budućem sinu Lazaru koji je, eto, začet malo posle toga nekih 3-4 meseca. Eto, to je prava istina. I sad ti mi postavljaš to pitanje. Ja samo nisam, izvinjam se, izgubila sam se možda na početku. Zbog čega je ona vama dala novac? Da se oženim sam. Izvinjam se, izgubila sam se. Ona je voljela mene, ja sam njoj bio prvo dečko pre Nemačke, kad sam ja u Nemačkoj proveo 3 godine. Ja sam dobro razumela, vi ste uzeli taj novac i kupili stan. Pa da. A niste oženili? Pa nisam, kako. Pa što vam je dala? Pa ne slažem, pa ne, ona je kao htjela posle Jack da ispadne, ali nije htjela da vraća. Dala vam po principu, evo, makar me ne ženi, evo mi pare. Ona je mene razočarala što je narkomanka. A ja sam ostao pri onome. A bila dobra prilika. Ona kaže, dođi, ja kažem, nije problem. Ona je bila i lepa, i zdrava, i sve pre toga. Međutim, ja to večer vidim u nekoj pizzeriji. Ona kaže da dođem, daj mi taj predlog. Ja mislim da je sve bila šala. Međutim, devojka dolazi i trese pun ranac para. A šta mislite, je li postojala neka pozadina toga? Pa šta da radim? Što je ona htjela baš vas za tolike pare? Ja sam bio njen prvi dečko. Ona me zaista... Verujte mi, pričam o jednoj ozbiljnoj osobi koja je udala se za nekog Jordanca. S njim ima čerku i ona je negde u Americi. Posle, nakon nekih 11 godina mi smo se čuli. Sad ja ne znam da li je to istina ili nije. On je u Google-u sa nekim akcijama u Google-u. Nezvanično njoj pripada 8% mreže Google-a. Pa njoj one pare dođuše ništa. Da, ne, sada joj dođu smešne. Ali ja sam bio, na primjer, u CZ-u i ona, čuli smo se telefonom. Ja sam tamo imao redovno i telefon i ona se čuje sa mnom i kaže, ej, moj muž je to i to, mada nisam dobra s njim, imamo ćerku iz braka, meni pripada pola po tom bračnom ugovoru i tako dalje. I kaže, ja sam u Google 8%, verovo ili ne, eto, tako mi se nametilo, znači, ugojila se strašno, ne liči više na sebe, totalno je promenila život i prestala i da se drogira i sve to. Ona je uvijek bila pametna i normalna devojka, ali kako se 90-ih uvukla u toj grotlo te propasti, ne znam. Ja sam, eto, rekao, ne želim da budem s njom, ona je bila Jack, kaže, ja sada vraćam pare kući i da se blamiram, ja sam ocu to uzela, za tebe sam ih namenila, izvoli i stvarno, eto. I ti si rekao predlog da ja odgovorim na to pitanje na poligrafu, nek mi se postoji, mislim, to zna ceo grad. A čekaj, da su još tebi nudile žene pare i u Nemačkoj i u Grčkoj? Ja, u Nemačkoj je bilo, baš sa Darkom Stanovićem sam bio na Oberkasselu, to je jedno prelepo jezero kao Como Chiasso u Švajcarskoj, Boemsko. Tu su sve najbolje vile različitih boja, labudovi crni, beli, to je zaštićeno kao nacionalni park.
i neka matora Helga, ona je prvo bila prostitutka preko 30 godina, pa je sva se izoperisala i ona marne mene na nekoj žurci. Ja vidim Bakutaner, Kićanović, ja tu malo s njom. Kunevam se, znači, rekla mi je, biraj ovaj sat. Tada je bilo ono moderno da uzmete Rolexa, Mercedes, da vozite S-klasu i tako dalje. Ona je rekla, uzmi auto, uzmi stan, evo ti moja kuća, živi tu, sve samo da budem tu, da joj pomažem kao kod tih knjiga, oko vođenje bordela, ovo, ono, ona je znala i Ljubu Zemunca, moga kuma i sve to. I ovaj, i baš mi je predlagala, nikad nisam se prodao za emociju. Ako nemam emociju prema ženi, evo sad mala Kristina, ona je treća koja je, koju volim, eto. Danijela, Ivana, pa sada Kristina. Znači, ja, da nema leba da jede, ja je prihvatam ako je volim. Ako ima milijarde, a ne dopada mi se kao čovek ili mi ne paše, nema šanse iz interesa da budem. Ja sam te pitao prošli put, kako je moguće da Ivana tebe čeka dok si bio u zatvoru, a da je veza pukla dok si bio u realitiju? Ja sam napravio ovaj problem, ja sam napravio ono što sam napravio, niti je moralno, niti je u redu. Jer ona je sigurno bila, sigurno je u tebe bila dok si bio u zatvoru. Mi smo u našoj vezi od 8 godina, mi imamo crkveni brak, a nemamo ovaj, koji ja jedini računam validnim. Vi možete u opštini da se razvodite i ženite 1000 puta u crkvi, to ne možete. I tata mi je govorio, samo jednom u životu se ženiš sa ženom u crkvi, nikad više nemoj da praviš ove gluposti. Ja sam tako i uradio, Ivana je duboko u mom srcu za neke stvari, najbolja je majka, najbolja je domaćica, dobra osoba, iskrena, prelepo i vaspitana i kulturna. Međutim, ona mene nije shvatala kao Kristijana. Ko je Kristijan, kako živi, kako mora da budu neke stvari, jednostavno nametnu se. Ona je htjela da ja totalno budem ono u nekom krugu, samo kuće, samo nje, samo deteta. Je ona htjela tebe Papučića da napravi? Ne, Papučića u tom smislu, ne, ne, nikada. Ona u meni videla figuru. Što nisi pristao da budeš Papu, evo Jarkan je bio Papučić? Bio sam ja Papučar i njoj i mnogima ono, radi, ajde, opstanka veze ili, ali ne mogu ja da budem 24 časa, godinu dana, 5 ili 6 godina Papučar. Vi učinite, naravno, ustupke dajete svojoj... Ma, ne jedan gest, 1000 dela. Mene ne zanima jedan gest. Jedan gest možete vi da kupite prsten ili poklon, neku lepu haljinu, cipele ili da je odvedete na neku lepu destinaciju. Ali da budete muško za ženu, treba mnogo više da radite i da činite. Ja sam to radio, međutim, mnoge stvari nisu shvaćene s njene strane. Danas me optužila da ne bi tražio rođeni novac koji sam zaradio. Tužila me, ona zna da ja nju nikad nisam ni udario, niti nešto wow uvredio. Ne znam, iznenadila me. Zna da bi ceo život da me zove i da nismo, da imam 4 dece sa Kristinom ili bilo kojom, ja bi njoj uvek da me zove u doba dana noći. Dođi da mi zavrne šrap, promeni mi utikač, ja bi doleteo u to Kraljevo. Nikad mi nije bilo teško. Sad da me zove, da mi se izvini i kaže, izvini, napravila sam glupost, ja bi došao, poljubio bi u obraz i rekao bi, mila, nikakav problem. Jer to je prava istina. Ne znam šta joj je bilo. Dobro, malo uticaj majke i loš uticaj majke i tako dalje, to me iznenadilo. Ja sam uvek mislio njima, porodici Veljović, njenoj majici, njenom bratu i njoj sam mislio sve najbolje. Tako da me iznenadilo da me prijave za nasilje ili možda nasilje, mislim, bez veze. Ako ćemo tako, ja sam od nje dobio i šamare i udarce, lomila mi je stvari po kući i sve i svašta. Nikad joj nisam... A kako je moguće da ti je oprostila onaj šov sa Stanijama da te sad ostavi? Nije ona ni to prešla preko toga. Ona je časna žena, uvijek mi je zamerala i Staniju i balerinu i mnoge tamo žene u Farmi 6. Ona je rekla, ako odeš u zadrugu 4, znači ti si završio sa porodicom. Ja znam kakav si ti, radiš ovoga ili onoga, napravit ćeš
sa ženama. Ja sam rekao ne. Držao sam se skoro do kraja. Mesec dana je otišao. Kristina je došla kao neko... kao kometa sa neba. Udarila me u srce. Zaintrigirala me. Ja sam s njom video nekako malo i Ivane i Danijele. I svega pomalo. Dopala mi se. Energetski je legla sa mnom. Našli smo se na novo. I eto. Meni ni Kristina ne odgovara potpuno za vezu. To da se ne lažemo. Naša veza nije superlativ. Ali u onome što život znači, što oplemenjuje dušu, što daje energiju, što gura napred, to Kristina Spalević ima. E sada, kažu, laju za prošlost, kažu za ovo, kažu za ono. Sve sam to izignorisao i prešao preko toga, zarad mira u kući. E to je to papučarstvo u odnosu sa ženom, koje ja moram da progutam, ako nešto postoji, da pređem preko toga zarad nekih viših ciljeva. Napravi bebu, stvori kuću, lokal, stan, egzistenciju, karijeru, mir i tako dalje. Čekajte, ja sam se samo malo izgubila. Koliko vi deca imate? Samo sa Ivanom? Dvoje. Sa Ivanom. Sa pokojnom Danijelom. Moja supruga prva je umrla. Sin Lazar od 26 godina. Sin je sa Danijelom, a sa Ivanom je čerkica Vera koja će u februaru 7 godina. Jasno. Vi sada, prosto kada se pojavite, da li u realitiju, da li u bilo koje vrste emisije, šta mislite, šta izazivate kod ljudi? Da li misle da razgovor sa vama promoviše neku vrstu bluda i razvrata ili možda mislite da možete vašim primerima i vašim anegdotama iz svoje prošlosti nekome pomoći da danas ne bude to što ste vi bili ili da ispravite neki... Da bude opomena. Da, da bude opomena. Ja, u odnosu na ovo što mi se dešava, na primjer, na hiljade saveta, pitanja, na hiljade pozdrava, podrške, totalno shvatam da sam na ljude uticao čak i mojim priznanjem o nekim lošim stvarima u životu. Čak i mojim bitisanjem lošim u realitiju, gde sam, ajde, javno prevario ženu. Dajem primjer, ja i govorim, smrad sam, nisam to trebao da uradim, to je jako loše. Najgori mogući način da ženi kažete, ej, ne možemo više. Ali jednostavno desilo se, evo im sada primjer, da nikad na ovaj način kao ja ne kažu ženi, mi ne možemo zajedno. Eto. Preko televizije. Preko televizije. Pa to, ja sam javna ličnost, pa to tako ide po defoltu. Ali vam kažem da nije u redu to što sam uradio, Ivane, ali mnoge druge stvari su dovele do toga i ja ne tražem u tome opravdanje. Ali, eto, sebe kritikujem, sebe teretim, sebe sramno se osjećam kad mi neko pomene Ivanu, jer nije ni junački, ni šmekerski, ni moralno ono što sam uradio jednoj ženi s kojom imam dete i koju volim. Dan danas je volim, to je neopisivo. Kad ste poslije put razgovarali? Nismo zajedno. Pa ono, pred prijavom nekih desetak dana, pitao sam kako je čerkica, hteo sam da vidim. Jeste viđate sa čerkicom? Ne, ona je tražila zabranu pristupa, valjda da ne bi tražio novaca, uskratila me i ovaj... Koliko je dugo niste vidjeli? Preko mjeseci i po dana. Ili imate zakonsko pravo na to? Naravno da imam i ja sam iskoristio bi priliku da kažem da džabe ne govori neistinu, da ne bi išla kontra tužbe, jer nemam drugih načina da vidim svoju čerku i da uzmem delić onoga što je moje, tako da se da pameti, ali ako odemo na poligraf, shvatit će ljudi da ja govorim istinu, da ja nikad nisam ni udario, niti je moje dete i ona nikada ugroženi od mene, jer ja mislim na svetu nikog nisam voleo, niti volim kao nju i moje dete. Kristine, ko te najviše u životu povredio? Evo sada malo Ivana i nekoliko pravih prijatelja koji nisu više žive. Naprimjer, desilo mi se da na spavanju otključuju stan, da uđu ljudi da me ubiju na spavanju. Kao, eto, primjer izdaja Karađorđa. Eto, to su htjeli da mi urade, da me na spavanju ubiju. Od tada imam taj... Eto, ne da kažem paranoju, nego taj neki traumu. Kada spavam,
konstantno imam kerove oko sebe, ljude oko kuće, kada spavam. Je smiješ da zaspiš ovako? Pa trzam se stalno, stalno mi je ta slika, jer mene su napadali Šiptari u Patri, oni su izboli stražara i naterali ga da otvore moju sobu. Uleteli su njih 7-8 sa noževima i molovljevim koktelima, gađali nas, spalili mi nogu. Tu je bio pokolj u sobi. Dosta je njih i izginulo i izbodeno. Ja sam isto i ranjen i spaljena mi je noga. Znači, ta trauma kada oživite u sred sna, da vas neko napadne, to je... Ja zato sam imao paranoju i ljude sam udarao. Kad prođu samo pored kreveta, skočim. Moj san, eto, ja spavam u intervalima 2-3 sata. Sve ukupno. Imate li repove iz prošlosti koji vas danas progone i kojih se plašite? Neki san, neki košmar. Ne, neka realnost. Ne, on misli na realnost, da li imam neke neprijatelje. Ja sam par hejtera koji su stvarno mentalno poremećeni, sad preko mreža pričaju svašta o mojim roditeljima, o meni, o mojoj sestri, o nekim stvarima koje uopšte nisu tačne i normalne. Ja nemam jednog, evo, u podzemlju ni jedan autoritet s kojim sam bio ili u nekoj zavadi, u začkoljici, nikad u životu nije udario na mene ili ja na njega, sve smo rešili, ono, sednemo za sto, problem je taj momak, ta devojka, taj novac, taj posao i sve smo rešili, no, samo se degenericima morate usranu motkom i nikako drugačije. Jeste li ostali nekome dužni? Nikad u životu. Ne, samo novac, reč, zadatak, obećanje. Pa znate šta, dosta sam ljudi uvredio, a mnoge sam ih prebio. Ali to su obično bitange i ološi. Od njih očekujem i da dođu sa kalašom da me čekaju ispred kuće da me ubiju. Da mi stave eksploziv ispod kola. Ali to rešavamo pažnjom. Diplomaciji. Ne. To rešavamo drugom vrstom pažnje i oprezom i uvek to očekujemo. Te degenerike kome sam nekom polomio vilicu ili tako usosu gaće ili kao maloletnike sam ga udario pa on kao zapamtit ćeš me. Jer meni taj sindrom Karlito put nikad ne mogu da zaboravim. Mene taj film naučio ono koga si prebio mali, ubog, ovakav, onako, taj će ti zapamtiti. Neka on zapamti. E, onda ću ja ceo život. Evo da nosim pištolj, da nosim obezbeđenje sa sobom. Evo da imam detektore, kamere, kerove, ljude koji o njemu vode računa. A Kristine, kada se jednom uđe u takav život i kada se jednom napravi takav put, da li je moguće iz svega toga izaći? Pa ja sam izašao davno i ne bavim se kriminalom. Ne, jasno mi je to, ali sad upravo govorite da to ostaju posledice. Ako kretenu kome neko mrda kavez umisli da jednostavno vas treba da ubije, a vi se ne nadate, ne čuvate, to je lako moguće. Evo ja ću da vam kažem najjednostavnije. Najlakše krivično delo je ubistvo. Nekoga ko se ne nada da ćete ga ubiti. To je lakše nego da obijete jedna vrata i da uđete unutra da pokupite neku robu ili neku stvar. To je za mene uvek bilo najlakše krivično delo. Zamislite, čovjek dolazi kući, znate njegove navike, švalerka, balon igra ovde, tu ide na trke, vamo tamo. I vi samo ispratite, 10 dana je dovoljno da ispratite jednog bilo koju osobu, da mu uđete u njegove navike i da izaberete moment kako i kada da ga ubijete. To je najlakše krivično delo. Vi u tom krivičnom delu samo pazite da ne ostavite DNK trag ili da vas neko ne prepozna ili vidi vas. A inače sve ostalo je sasvim lako. Povući oroz, ubusti ga nožem, staviti mu eksploziv ispod auta ili pored auta i razneti ga. To je najlakše krivično delo. To ne trebate neki mozak da imate. Evo, klinci po kraju, kada čitaju ove izjave, na primjer, nekih hejtera mojih na internetu, javljaju se, brate, hoćeš da prebijemo ovog, da izubijamo ovoga, da ga dignemo u vazduh, da ga bodemo noževima, štanglama. Ja kažem, to je degenerik.
On će vremenom... A jel učite vi tu decu da ne budu oni degenerici? Naravno, evo, pun mi je telefon dobrih saveta i poruka kojim kažem samo edukacija, škola, obrazovanje i sport. Manite se toga. Mnoge devojčice mi kažu, ej, dečko me ostavio, da li da mu farbam auto, da mu bušim gume, da mu zapalim stan. Stvarno vam traži takve savete? Da, ja kažem... Praktični savet i Kristina Gugović. Ja kažem, nemojte, zaista, zato što to ne vodi ničemu. To vodi zatvoru, peripetiji sa sudovima, policijom, ničemu ne vodi to piromanstvo i to rade kukavice najveće da upale nekom auto, da bi mu se za nešto osvetili. Njega nađeš lepo, oči u oči i raspraviš šta imaš. Pa makar ga i ubila. Ali direktno, ne podmuklo. Nemoj, i on će svašta pasti na pamet. Pokušavam da budem jako ozbiljna, jako mi teško samo ide. Dobro, ako zanemarimo sada ubijanje i, da kažemo, te ozlede fizičke raznorazne, hajde se vratimo na onaj samo deo, na primjer, osnovne škole, kada se prepoznaju oni koji su face. I često mladi momci misle da će biti veće face ukoliko nekoga isprebijaju, ukoliko budu fizički jači, i to su danas nasilnici i uvek su bili nasilnici, samo što nekako u njihovim krugovima se to doživljava kao prosto face, kao viteštvo, tako je. I danas sve više imamo zapravo vršnjačkog nasilja. Upravo iz tih nekih ideala, to jest idola, pogrešnih idola, tako je. Šta da raditi sa takvom decom? Dakle, kako se prema njima obhoditi, a opet s druge strane, koji je vaš savjet za one momke koji sada gledaju i koji su možda maštali da jednog dana budu Kristijan Golubović na način na koji ste vi nekada bili faca, da kažete to nije faca, to nije džentlmen, to nije šmeker, nešto drugo je to. Kako treba se ponašati? Pa prvo da vam kažem, svaki savjet takvim momcima, ja kažem, prvo i osnovno, ne možete nikada budete to što je neko bio tada i tada. Zašto? Zbog vremena, zbog uslova, zbog tranzicija. Sve se promenilo. Vi ste nekada nosili pištolj za pojasom, uđe policija u lokal i vi ovako izvadite kao ovaj mobilni telefon i kažete, evo ga pištolj ovde. I oni napišu vam neku prijavicu i kaže, nemoj više da nosiš pištolj, šta će ti? I prave sprdnju s vama. Toga više nema. Od 2 do 5 godina dobijate zametak, zolju ili pištolj. Sve jedno je. Znači, zakon o oružju i municiji. Striktno. Znači, i u Srbiji, Jugoslaviji, Balkanu, svetu uopšte, postoji zakon. Paragrafi. I kad je došao zakon u ovu zemlju, jasno je rekao, nema više mangupiranja. Oni sada, kad počne neki boki, zoki, doki, čoki, u kraju, da grow up ili se uzdiže, oni mlado drvo seču u korenu. Zašto? Pa da ne bi izrastao hrast, pa da imamo 100 ubistava, organizaciju, pa u sve pore ulaze te preko policije. Hoćete kažete da nisu više 90-te koji su nekada bili akteri, vidimo se učitelji i svi oni koji su bili nekome i doli. Pazite, vi se zakačete s čovekom, okrenete ga ili svratite u kafić i kažete, izađe napolje, tučamo se. Potučate se, popijete piće i kažemo, jel ćemo se biti opet, jel nisi zadovoljan porazom ili pobedom, ili ćemo da budemo drugovi, kumovi, drugari i tako dalje. I onda, to je neko drugo vreme. Sada govorim klincima. Oni hoće da budu u fazonu što svi puše travu. Evo, bezbroj devojčica mi rekao, ej, šta da radim sa dečkom, on puši travu. Odmah ga štikliraš. To je začetak narkomanstva. Kao, pa trava nije droga. Ma ko to kaže? Najveće rupe u mozgu ostavlja marihuana. KTC. To trebaju svi da govore, javno. Ne drogama, nikako, ni tablete. Kaže, ej, popij tabletu za smirenje. Koliko puta je meni moja majka rekao, nervozan si, kontuirani, stresov, ono, popij besendi, popij bromazepa. Ne, neću ništa da popijem. Hoću na čisto, na ono, strej da izguram svaki problem u životu.
Jer najbolje je tako. Tako i ja prenosim klincima i klincezama. Ne droga, ne alkohol, ne pušanje cigara, sport, obrazovanje i samo bežite od takvih. Jer oni hoće da budu u fazonu, da budu Kristijan, Legija, Arka, Ljubaze, Munac, Viška. A to je vreme bilo i prošlo. Hvala Kristijane, nadam se da ste ovi mladi nešto čuli. Ako nas gledaju mladi u ovo vreme, skupljat ćemo pare. Poligraf. Daćemo neki žiro račun za uplatu. Hvala da će. Da, to će biti prava istina o Kristijanu. Kolega Mariću, sutra ćemo se tući, sutra ćemo se biti u isto vreme, na isto mestu. Vidimo se dotle osmite u program Happy Televizije. Večeras Ćirilica. Ćirilica.